Zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj je na konferenciji za novinare zahtevao hitnu reakciju vlade Republike Srbije na dešavanja u Crnoj Gori. On je podsjetio da antisrpski mafijaški režim Mila Đukanovića nastavlja teror i progon Srba u Crnoj Gori najnovijim skandaloznim pokušajem otimanja Srpske pravoslavne crkve, koja je starija od države Crne Gore, a sve je usmereno na to da se srpskom narodu pokaže da nema više mesta u nezavisnoj Crnoj Gori. Mi smatramo da vlada Republike Srbije pod hitno mora da traži sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj bi se pokrenulo ovo pitanje, zato što je Crna Gora danas na ivici građanskog rata i da slučajno ne bi došli u situaciju da nam se ponovi novi 17. mart. Mi smo svedoci da i u Srbiji na mnogo manje stvari, na izjave, na neke najave, na saopštenja, imali smo veoma burne reakcije predstavnika vlasti u Beogradu. Imali smo sednice Saveta za nacionalnu bezbednost i tako dalje, a sada, posle ovako jednog skandaloznog događaja, mi faktički nemamo još reakcije iz ni vlade Republike Srbije, ni Aleksandra Vučića. Ako je mogao da zaseda Savet za nacionalnu bezbednost posle objavljivanja snimka navodnog ruskog špijuna koji sarađuje sa nekim penzionisanim srpskim špijunom, istog dana je zasedao Savet za nacionalnu bezbednost, a događaj se desio pre godinu dana. Dakle, ukoliko je zbog toga to bio dovoljan razlog, onda ja ne znam zaista šta u Crnoj Gori treba više da se desi da bi se režim u Beogradu oglasio. Ćutanjem umesto Srba režim u Beogradu, nažalost, podržava Mila Đukanovića i još jednom ponavljam da bi trebalo što hitnije zatražiti zvanično sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da se raspravlja tamo po ovom pitanju. Šešelj je rekao i da strategija o zaštiti srpskog naroda, ma gde on bio, a koju je poslanicima predstavio ministar Vulin, ukoliko ne bude razmatrana i ozbiljno shvaćena od strane vlade, predstavljaće samo još jedan predizborni i marketinški potez. Šešelj je ponovio da je jedini put rešenja nastale situacije u Crnoj Gori sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija.